Znači, ljudi, danas ja kuham, ovo su moja dva pomoćna kuhara, znači imamo Janu koja guli krompir i imamo Fatimu, naravno, koja guli krompir i ona. Danas ide onaj neki lagani porodični ručak, ljave toblote i svega. Idemo sa zdravom hranom, a to bi bilo, znači, krompir naš tu, evo vidite, kad smo sadili, kad ste vi govorili, neće tu ništa biti, gledajte, mašala. Mrkva isto naša, nije još dobro zrela, ima još, znači, luk je isto naš, treba će mi još dvije glavice, paprika isto naša, paradajz je isto naš, sve, znači, imamo, naravno, kuračke ili, kako bi vam rekao, onaj, piletine, koja trenutno dolazi do nas. Imamo naravno ovaj vrhnje za kuhanje, jer daje ukus, vjerujte mi onaj. Sad ću ja da započnem sa pripremom. Ova tepsija možda vama izgleda velika, ali nije velika, vjerujte, sve se pojest, možda i zafali. Tako da imam još nešto u planu danas, a to će da bude vjerovatno neki dezert. Mogu bi da spremim neke palačinke s evrokremom, da vidite kako to funkcioniše i kako ja to radim. Mislim da i vama, a i meni dosadilo da gledate njih dvije u kuhini, pa sam malo ja danas onaj tu da napravim nešto novo i da ocijeni ono što ću ja da radim. Znači, aj ti ostavi to, ide ja. Permi krompira tog. Permi krompira i donesi mi još luka. Ide prvo, znači, namastimo tepsiju. Ljudi, ja ne znam kako vi izdržite svim toplotama. Ja sam u jednom velikom razmišljanju, čak sam zvao onaj ovog rođaka što mi se bavi klimama i vjerujte mi da imam u glavi samo da ugradim 2-3 klime ovdje. Ali ljeto, zima, jer doći i zima kad će biti minusi na polju, onda upališ sebi toplo i bolje je onaj plaćat struju nego vidite kako je za drva situacija nikakva. Ne možemo više da dobijemo drva kakva smo prije dobivali. Tako da, škakljivo je. Uglavnom, sreće se nešto. Mi ćemo sad, dok čekamo Fatimu, onaj, trebaš nam ostiti još mrkvi. Znači, okay. Mrkvi, ovo je sva mrkva i ovo ja ranem ovo. Još je gusto posijana, da je bila rijeđe posijana na volku, ona bi sad bila volka. No ničevo. Ono ima veze. A zato je ova slatka isto med. Budete na sljedeći hod. Znači uskoro ljudi idemo i sa onim što sam obećao već davno, a to je da pripreme i kako mi u stvari dolazimo na selu do pekmeza od jabuka. Imaćete priliku da gledate svu proceduru. Biće baš puno materijala tu od samog drmanja jabuke, da bi sve spalo sa nje, do branja, pranja, mljevenja, cijeđenja, do same one šire ili soka i stresanja u kazan i da vidite u stvari kako je to težak posao gdje pun kazan negdje od 60 litara sađe na samo dno da bi dobili to pekme za neki 6-7 kila, nemam pojma. Tako da imat ćete baš priliku gledat stvarno dobar materijal koji ćemo da vam predstavimo ovdje iz Gornje Višnjice. Evo krompira, Fatima je oprala krompir. I naš luk, naravno, vidite. Gdje mi nož? Mogu da dobiti taj nož? On je veći ime. Ne, pa daći moju. Evo ovo ja ću. Eto gdje vam otiši od eto vod. Znači, ja kad pravim krompir, ja volim samo polutice da. Znači, samo ispolutam i to je to. Jer onda se on fino zapeče. Vidi se baš da je mladi krompir. Ono,
siječeš vrlo lagano. Onaj, ja mislim da je vrijeme jednom da ja počastim žene da one malo odmore, da ja malo radim ovaj posao. Hvala. Njihov. Odšavaj. Nema veze, navikao sam se patiti. Pa ne možeš se patiti. Ne moraš više krompira. Okej. Okay. Ne trebaš. Oguli luk, ajde. Radi, nemoj stojadba, ti si pomoćni kuhar. Ajde. Lako je stojadba. A ti naš šef kuhar? Pa, ja sam glavni onaj... big kuhar. On je glavni kuhar, a mi smo pomoćni, vidiš rad. Vidite kako ja to volim da radim. Volim da mi je sve ono... da svaki krompir ima svoje mjesto, svoj prostor. Onaj... ja mislim... Jana već zna i Fatima isto kako ja ovo radim. Jednom sam pravio, mislim više puta sam pravio u Njemačkoj dok je Suzana bila sa nama. Jednostavno, onaj, najede se toliko da ne može ni jest, ni pit više ništa, ne može ni spavat. Stvarno, onaj, nije da se falim, ali... Od tebi se ovo tako, znaš ovo tako. Ja misku tako se opinu, sol, bjer, eto, i potom na tebi se i gotovo. U njevo se osmari. To. Tako mora da je sve. I malo škrompira. Vo, eto, treba će im još dva malo veća, da mogu kasnije gore ovaj manje komade ove. Evo, ovako. Vidiš, tu. Pa šta ti luči čistit luk? Tu. Mene neće mi odavit. Luk, gdje ti je daska za luk? Ne mogu ga rezat na stolu. E, šta ću reći? Ne može biti takav, pomoć i kuhar, odbić se odplati, hajde. Ej, hvala mi ja. Krpa neđe, daska, ništa ne jema. Ne mogu tako radit. Ljudi čekaju tam da jedu u restoran. Daj mi to nož. Hvala. Bože, sad ću ja tu. Evo ga, luk. Je slut. Pa šta je, što plaćete? Pa ljud luk ovaj. A nije ljud. Ja mu sad pas morim kada ti buš. Nije ljud. Ja obično uzimam ovako luk. Na neke određene dijelove ga sasjećemo. Jer on kasnije ljudi na ovoj toploti, mislim u šporetu, dok se peče, on postane... koliko god ste sad bacili, ono, skroz neki mali dio luka ostane. Jednostavno stopi se. Stopi se u rejerni. Jo, je ljut, mama, da. Aha. Nije ljut, mama. Ja ću tu že, a? Za ovu luku, bolje. Pa neko je da puno luka, evo je tu uglavu. Tako je meni. Juj, mama draga. Što meni ovo treba u životu? Što se ti? Na, pa tu kad ješ kampir. A čo tut luk djelaje? Pa ti se ne velja. Čekaj, вот еще компир. Да. Да, чекай. Да. Я. Тут этот лук, когда чистишь, надо пройти в газ. Я видела, как все вкуснее с луком. Понятное дело. А? Jel ukusniji? Eto.
Vegeta su, biber i sve ostalo. A mama draga, ima li što ovi mrkvi? Jes, mojete. Pa hoće li što u tepsi ući, mama draga? Gdje vidiš šta mi je s mesom? Gdje da, da. Što ti je? Pa sa tri. A što plaćeš? A luk tvoj vrijedni. Kto sad je levo? Ti. Mora da se vi, ti i Fatima prdile kad ste ga sadle. Zato je i onaj ljud. Ljudi baš je ljud luk. I to previše. Moram ovo sve sjedinit van. Ovo će sve ići na kraj. Tako. Opet je ona ptičurna došla. Na balkon. Ja. Ali nema veze, ona je živo biće, tako da onaj trebala bi da živi, jel? To je pa možda rasplakali se, psija. Daj mi vam, marinuj to. So, Vegeta i... Ja rekao se ovo Vegetu, niko ništa ne donosi. Pa lako, pa lako, nije. Jer ti je bolše krompir ne treba? Neće više trebat krompira, imam vam ono za vrh i to. Aha. Je to. Luka imamo još, to će nam trebat, to je bitno. Hajde to odnesi. Hrvišo. Samo s tobom. Tako. Daj mi Vegetu. Jedno, to, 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 to. Sad idi, gdje ću ovo čistit sad? Ja ovdje na kućiš. Ovo ću ostavi. Znači sve je već oprano, da ne bi tamo lupali neki... Onaj, svoje priče da ovo treba oprat, mi smo to već odradili. Nadamo se da nije ljuto, jer ja baš i ne mogu da ljuto jedem. Tako. Tako. Ovo teperi možda prisjest. Šta ćeš? Pa sjedim se. Pa sahnu. Umarila se. Umarla si ti. Ovo zapikut. Pa. Opcija.
Ja ne sam mislim kako će ovo biti ovako, hoće li biti ukusno? Pa ti kad dana kuhnim se da bi se ukusno. Da. Dobro. Eka ja uže panjela. Znači te samo... Te u Njemački gotovil. Uf, šut. A? Dobro je bilo ovo. On pa ti ima kada pitu od ta od prvo raz. Ja, od nje Ukrajinkama tamo bilo puno Ukrajinki pitu. Ne znam ljudi šta je ono. Ne znam ljudi. I on je tamo, slišiš, napravil pitu, to im objasnila kak što je on napravil pitu. Slušaj, ovo gasil. Neki dan su me tri cure isto na Instagramu, jedna na Facebooku pitala isto. Kako? Dobro, ja ne znam. Pitala ako uspio, mene neće nikako Ilka. A potom naše vse djevačke govorat. Ne ti pekara, ako treba hljeba, idi uzmi. Ne treba. Ne treba. Говорят, боже, говорят, как вкусно, что это? Помнишь, да? Приходили, говорят, объясни, как это готовится. Так, добро вообще. Мы, говорит, такое никогда не кушали. Не ели. Да. И когда ты вот тоже компир, помнишь, приготовил? Ну, ты тогда приготовил с этим, с говядиной, да, мы взбрали говядину? Угу. Такие ребрышки, это вот. Ребра. Ребра, да. Но вот. Мы шли турцима да купим, у Турску некую. Да. Говядину не можешь наći, там тяжко. Мислим, лако и наći, но тяжко и добру говядину наći. Добру, да. А мы в турецкий магазин поехали, взяли там хорошую такую говядину. Ово все люди зачини. Гадайте, ляпоте. Upali mi šporet. Upala. Hrašo. Još paći gubi. Da, očekaj. Sad opet načnjuca. Luk opet, nada podalje. Ja, ovaj luk se stopi, vidjela se kad se sve ispeče, isto da nisi ništa stavio luka. Ono da su on dao svoj vkus. Ali je dao ono svoje. Svoje vitamine, svoj vkus. I... Vrši super. Nada šas veći razvješati. A, idu završati. Završila, nevjerno. Šas. Hvala po kafu, ako bi treba što zapravo. Kuda ti idioš? Po kafu. I meni kafu napravo. Da. Čim još neko? Malinkuju. Tomaš, što god više povrća stavi ima, naravno da će biti sve ukusnije, ne znam koliko imate pristup da vidite, ali Bože, kak ćeš bolj vkusna. Sigurno. Išto je salatik, a? Salata mora da bude. Vlad. A s čim hoćeš salat? Majonezom ili s olijom? Što, Fatima? S majonezom. Harašo. Ja, salat sjela. Potom... Misliš da će biti ukusno? Da. Išu, kak? Kampir, sve domašnje, bez hemije, mjasa. Nema hemije, sekundi. Evo vidite što je domaći paradajz. Nema ništa žutog unutra, sama sredna i crvena. E to vam je domaći paradajz. A kako je on vkusno, skaže? Pa normalno. Я столько за свою жизнь парадайса не ела. А что у нас поешь? Магазин купишь? Па купишь онай, кои сви што купую. Живут унутра, кога не има укуса никаквог шамаралога да што прие поцрвени. Што му стидно стало, да? А ја. Ljudi,
moji. Sad ide gore ovaj krompir. Završni. Ja od tata smaljujem, ja už jes hoću. Polako. Dok ja sad šišu, ispušim jednu, ono će biti gotovo. I moćemo da jedemo. A? Mhm. Će biti ukusno. Da. Misliš? Mislim. Znaj. Uči, ja pojedu ubiru od te miski. Kako te smoriš na jednu? Možeš. Postoji. Može? Mogu? Možeš. Как раз их помою. Там тебе миска. Ljudi, moramo nekad onaj pomoć ženama. Možda nisu svi onaj isti ovako da pomažu, ali vidjeli ste x slučajeva i da ja hoću da pomognem i želim. Tako da nemojte se nikad ustručavati pomoć ako ništa po kući, da usisate, da operete cuđe, da onaj pomognete u kuhanju ujutru, recimo dok vaša ljepša polovina spava, vi ranije ustanete, spremite jedan doručak. To je jedan od razloga zašto ja imam dvije i zašto ću dovesti treću. Zato što mene onaj vole žene. Konečna težna kuhnja. Kaj je? To slatka je, a to je to saljona je. Sve ja i kolače i hljeb i pite i sve ljudi znam što ćete se uvjeriti malo nam. A, daj mi krpu. Kamerman je malo onaj, vjerovatno ga lukuju. Tako da, sad ćemo ovo nauljit. Samo vrhnje za kuhanje ide tamo negdje na kraju. Tako da, sad nam treba što više ulja. Ovo skroz otkinu, nosim i to, ja to nikad ne koristim. Jer upije ulje, vjerujte mi, vidjet ćete kad se ispeče, imat ćete priliku da vidite kako će to izgledat, jer ćemo ručat i vidjet ćete svu situaciju. Nosi ulje. Što ti tako ljubiš? A trebaj vod eto daš štuku? Ja to nikad ne drži. Ja tože. Znači imam to. Malo bibera. Malo skroz. To. I... Evo ljudi, vidjeli ste, sad će ovo sve da ide u šporet, naravno malo je potiško, možeš mi otvoriti ovo, Jana. Evo je, da. E, tu je tu.
Temperaturu ćemo na maks, oba grijača upaljena, svjetlo radi, to je tu. Znači, ljudi, mi se vidimo u nastavku, kad ovo sve bude gotovo, ručamo mi i vi zajedno.